Gdje je dole? Čekaj, dođem ja tamo, be. De kaga nek se zamara. Tam gutere do kraja, be. Vuči go tam do kraja. Čekaj. Da bi vraćaj go? Mora ga umoriti. Koliko imaš ti do snimanja dana? Ima koliko hoćeš. Minuti 20. Na 2 sata ima, malo. Dođe luk to. To je odlično za snimak. A što je ovo, pa strmka? Strmka, be. Kakva je, potočno li je? Čekaj! Se otkasi, be! Neće. Ali fati ko za noj, be? Za koje da mu fati? Ne mogu držim za konac. Ako... Oba! Daj! A? Pa lepo go fati. Čekaj. Ti se otkači. Ovako. Isključi snimanje sad. Na isto, a? Aha.